magla pala na sokake kao testo gusta. Po maglovitoj noći stižemo u Šimanovac, a tamo velika ženska ekipa u studiju kod Amidžija. Ovako izgleda dok su sedeli u emisiji. Ali evo kako je bilo kad su bile reklame. Boce Zlata su prvo ustale i malo protegle noge i pokazale vito telo. A onda su se vratile na mesto gde se Goca prvo izvikala na harmonikaša u fazonu "Nemoj tu pesmu!" Da bi onda udarile ona i Zlata po raki, onako muški. Dok je Kija Rađu pila onako ženski. Dakle, nije došla u fazu Zlate i Goce koje su iskusne po tom pitanju. Evo, vidite. E sad, pušenje nije dozvoljeno u studiju, ali JBG, kad žene sa iskustvom to žele, onda žene sa iskustvom to i mogu. Ipak je na polju hladnjača, a pepeljara je nastala od prazne flašice vode. A kad nema upaljača, može i paljenje cigareta od cigaretu. Na žar, što se kaže, ko partizani. Još da krenu da dele jednu cigaretu, pa da bude prava atmosfera. Ovo kad vidi Pinkov požarac, bit će oduševljen. A i inspekcija isto tako. Da ne bude da smo ih mi odrukali, jer nismo. Evo i same su se uključivale negde u live. Tim, TikTok, Instagram, gde mi daješ gram po gram. Ta tim, TikTok, Instagram, Bože, nisam normalna. Pusti TikTok, Instagram. Onda smo malo bacili pogled na noge Kije Kockar. Beše tu neka masnica, ali kad se ovako prekrste, ništa se ne vidi. Evo sad dva para nogu, njene i Katarinine. Vraćamo se sad opet na Božinovsku i Zlatu, koji dalje kade u studiju. Jer kad krenu one dugačke reklame na Pinku, nema kraja. A gde znate, večeras imaju i kratke reklame, tako da nemojte odmah da bežite. Neodoljivo me podsjećaš na njega, dok te gledam oglavi ga pred... Zlata će malo da odmori i noge dok traje pauza. A dok traje pauza, ode i Flajka Dunjevače. Kao da je nije ni bilo. Pa šta je 0-7 za njih? 7, ajde, realno ništa. Jedan pao u nesvest, ostalo ih 7. Ko nije primetio i prepoznao, tu je bio i Fazlija. Da, one što peva... Helikopter, helikopter! Eto. Helikopter, helikopter, šaljem ako treba. A kad se snimanje završilo, naše ekipe su bile spremne za akciju. Ognjen je prvi pobegao, a ode i Zlata. Pravac u svog džipčića. Džip, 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 hoću da mi kupi džip, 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 nije važno koji džip, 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 da se vozi noć i dan, džip, džip. Katarina elegantno odlazi, a Goca izlazi sa punim rukama i purnja cigaru ko lokomotiva. Ne trebaju joj ruke. Po nju je došao jedan momak koji će je odvesti do Surčina gde živi. Napio se lola, rakije i vina, pol krilo vuče moja limuzina. Napio se lola, rakije i vina, pol krilo vuče moja limuzina. Nije baš da je Mirko bio vredan kad je pao sneg, pa što onda stradao u kritici kad je sneg zadao i mnogo teže probleme ostalom narodu? Ako se uopšte još neko seća da je pao, pošto je očistio ispred kapije. I Božinovski i Šijanovih. Krenuo Mirko u nabavku i odmah da ga pohvalimo da nosi masku na licu jer ima bebu u kući. On i njegova supruga Bojana Rodić, a rođena sestra Cecine snajke Bogdane, dobili su leto sina kome su dali ime po Mirkovom pokojnom ocu, Zoran, dakle Zoran Šijan. Tata,
Mirko je očigledno zadužen za nabavke u kući, pa je u nekoliko navrata izlazio do raznih prodavnica. Sve ostalo vreme porodica je provodila na okupu u kući, u zimskoj idili.